Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Imam jako malo vremena da vam snimim potrošene proizvode, tako da odmah prelazimo na video. Prvi proizvod je ovaj Organic Shop gel za tuširanje od Aloe. Ima prijatan miris, međutim, jako je slab. Jako slabo peni. U principu to je ono što sam prvo zamerila kada sam testirala, da slabo peni i da miris se nešto ne zadržava preterano na koži. Onda sam vremenom, prijatan je miris, neobičan, ali se ne zadržava nešto dugo na koži. Onda sam primetila vremenom da nešto se čudno dešava. Mislim, jasno mi je bilo da pošto dojim, da hormoni rade i da se pojačano znojim, ali baš toliko da se osjećam, to mi je bilo nekako čudno. Onda sam jedno večer dok sam se tuširala primetila da kada sam se istuširala da apsolutno nije mi neutralisala uopšte, iako sam sve prešla, da tako kažem, nije mi neutralisala uopšte miris ispod pazuha. Tako da sam onda probala drugi gel za tuširanje koji je neutralisao i shvatila sam da ovo možda može nekome ko baš onako, ovo je prirodno, 98%, možda baš i zbog toga. Nema te neke hemije koja može da učini tu magiju da nestanu svi ti mirisi, ali kažem nešto, niti mi je puno penjilo, niti mi je neutralisalo mirise, šta je problem? Da li je to što sam se ja pojačano znojala, pa je to problem, ne znam, uglavnom meni na kraju dana nešto ništa. Zatim, sledeći su ovaj SL šampun i maska. Meni se nekad, u principu imam problem sa peruti, tako da sam ovo koristila kao drugi šampun za drugo pranje, da tako kažem. Maskom sam oduševljena, do duše, kasno sam pročitala da može da se koristi i kao leave-in, da ostane onako na kosti, da se ne ispira i da tako, čisto baš me zanimalo da vidim šta bi bilo. Uglavnom, jako lepo neguje kosu maska. Sada da li, kaže da je ovo jako jaka maska, da sadrži biotin, vitamin B5, arganin, da sam dobro pročitala, i da ima višestruku primenu. Kaže, možda se koristi na više načina, ja sam baš koristila onako kao nanesem na kosu, ostavim da mokru kosu, ostavim neko vreme, onda isperem i to je to. Nisam probala sve ove načine, kažem, kasno sam videla, što mi je jako žao. Uglavnom, maskom sam oduševljena, šampun kao šampun, lepo mi opere kosu, ali kažem, koristila sam ga kao šampun za onaj kao drugi korak. Da sam sad nešto preterano dobila peruti od njega, nisam. Da mi je rešilo nešto, problem sa peruti nije, i dalje sam imala perutu, tako da ono kao nije mi ništa ni pomogao ni odmogao, bar koliko sam ja mogla da primetim. Zatim Nivein ulje za čišćenje lica, najsavršenije ulje koje sam probala, pritom ima jako lep miris, znači nije ono da se ostane užeglo, poput balejnog, što meni baš to smeta, pogotovo u trudnoći mi to smetalo, stvaralo mi je mučninu, tako da ovo ima jako lep miris, jako lepo skida šminku, s jednom pumpicom uspijem da rastopim i ono jači make-up koji uradim, tako da ovo mi je žao što sam potrošila, moram kupiti novo pakovanje. Zatim, ovo je iz farmacije neko sredstvo za uklanjanje fleka. Nabavila sam ga prvenstveno zbog bebe, pošto ona non stop nešto se isfleka, sad pogotovo kako je počela da ručka sama, non stop je sve flekavo. Meni ovo ništa nije radilo. Ja sam probala to po uputstvu, probala sam na razne načine da to koristim, ja nikako nisam mogla shvatiti kako to funkcioniše da bi mi odstranilo fleke, apsolutno mi ništa nije činilo. Kažem, možda ja nisam provalila kako se koristi, nemam pojma, uglavnom, tako sam bez veze sipala po odeći, probala, ništa mi nije uradilo, baš mi je žao zbog toga. Oni sapuni za fleke su mi bombonice. Zatim, gel za tuširanje, ovo je iz Avona. Ovo je kao morska so i nešto drvo, ne znam šta im je to, kako im je to neko drvo. Kaže 100% prirodno. U principu njihovi gele za tuširanje su mi, verovatno već su svima poznati, nisu oni kremasti negujući, nego su onako oni gele za tuširanje najobičniji koji uspevaju da odstrane neprijatne mirise i da vam očiste kožu, ali nemaju ono kao, nisu kao kremasti, sad da se osjećate za kako luksuzno ili šta ja znam. Zatim, ovo je By Face mleko za telo. Jako mala količina je dovoljna, lepo se onako razmazuje, brzo se upija, onako lepo i neguje, onako baš sam bila zadovoljna ovim gelom za tuširanje i
ima 500 ml, tako da zaboravit ćete kad ste ga kupili. Ima pumpicu što je veliki plus, duše ja sam dobila ovako polomljeno, ali ne mrzalo me da vraćam, kasno sam videla. Možda sam ga i ja polomila dok sam otvarala paket, nebitno, uglavnom, kažem, ima vitamin E, meni je ovo mleko za tijelo bilo super. Nije sad nešto ono ekstra jako da će ne znam kako suvu kožu da vam iz prvog puta ne znam kako oporavi. Onako za konstantnu negu i upotrebu ono svako veče je super. Evo i nešto za kovrđavu kosu, u pitanju je isto By Face krema za kovrđavu kosu. Ponovo sam je kupila, odličan je proizvod, ostao mi je otvoren, sve je iscurilo, divota. Kažem onako baš lepo, dobije kosa definiciju, a ne bude onako, ne bude kruta, ne bude lepljiva. Dodavala sam i na ono sutra dan, znači proizvod na proizvod. Nisam dobila onaj efekt da mi se previše proizvoda skuplja na kosi, pa kad ovako uradite da krene da se peruta, jer ima, kažem, previše proizvoda. Nego onako lepo upije kosa, lepo hidrira kosu, kosa bude jako divna, onako meka, prelepa. Što ja volim, ne volim onako kad mi je kruta kosa i kad mi deluje suvo, tako da mi je ovo bilo super, kažem, ponovo sam kupila, tako da mi je sve jasno. EO Skin, ovo je japanska kozmetika. U pitanju je umivalica koja ujedno može da bude i peeling, ima sitne častice pirinče, tako da možete da koristite i kao peeling i umivalicu, kao drugi korak, i ujedno i treći korak, ili možete onako da te častice sve istopite u rukama i da koristite samo kao umivalicu i onda posle toga da koristite neki peeling, ukoliko ste pobornik tih peelinga sa časticama. Neko voli, neko ne voli, sad kako kome, ja sve na vrijeme koristim, tako da meni je ovo bilo super, jako mi je bila lepa koža, dešavalo mi se čak da zbog bebe kad žurim, sad nešto nemam vremena da obavljam 10 koraka uveče, tako da mi je ovo bio nekad i jedini korak, onako u tuš kabini mi je stajao i bukvalno samo istrljam sa ovim, lepo očisti kožu, uzmem samo da nanesem posle toga tonik, nekad čak ni to, ne zateže kožu, ne pecka, a lepo je očisti i ujedno onako bude lepa koža, meka, tako da i bez ikakvih drugih koraka nisam imala nikakve nuspojave, svraba ili već nečega, čak mi je koža delovala lepo i negovano, tako da sve preporuke za ovaj proizvod. Balejna krema za lice, ovo sam kupila jer nestala mi je krema za nestala mi je dnevna krema i onda kao ajde ovo na brzinu samo nešto da uzmem, da eto čisto dok ne smislim šta ću drugo da kupim, šta ću drugo da probam. Ima SPF 15, što znači ništa. U principu ovo je super za neku suvu kožu i mladu kožu. To je to, znači čisto ono kao da imate neku negu, za to je super. Zatim, ovo je Cafe Mimi tonik za lice, 100 godina sam ga koristila, super je bio, toliko je dobar i jak tonik da sam mogla nekad kad mi fali, čak mogla sam i šminku da skinem sa lica nekad sa ovim tonikom koliko je dobar. Pritom, ja nisam imala problem da me sad nešto pečka i sušuje ili ne znam nije šta. Super mi je bio, kažem, dobar, jak tonik, koliko god da mislite da me čisto lice sa njim kad povučem onako preko lica tuferom, opet mi bude još proizvoda, tako da stvarno dubinski čisti i stvarno sve preporuke za ovo, pritom traje 100 godina. Uglavnom, sljedeći proizvod je ovaj It Skin gel za umivanje lica. Ovo je onako jedan od malo jačih gelova. Mnogi su mi rekli da im smeta, da pecka i šta ja znam, da se izbjegavaju oči, to treba. U svakom slučaju, onako, ali jako lijepo očisti, onako bukvalno vam škripi koža koliko očisti, s tim da posle njega bez neke nege nema šanse da idete, jer će onako početi da vam koža da vas zateže. Meni je prijao, koliko ima vitamina C, pretpostavljam da ima s obzirom da pecka, tako da, kažem, sad nešto da mi je skinulo fleke, nisam primetila da mi je bila lepa koža, sjajna, onako čista, što bi se reklo, nisam imala proširene pore, nisam imala problema s mitiserima, tako da sve preporuke za ovo. Za one koji mogu da podnesu da nešto tako bude jako, da onako sve škripi koža kolika je čista, kažem sve preporuke. Zatim imamo ovaj sunđerčić za telo, koji se u principu raspao od upotrebe.
On je, kada se kupi, onako poprilično je grub dok se ne nakvasi. Sam je u sebi imao kao neku, ne znam, alge neke nešto, tako da je jako lepo radio peeling tela i jako lepo negovao, baš sam bila zadovoljna. Koristila sam ga do iznemoglosti, kasnije kada sam vidjela da nema više tih algi u sebi, dodavala sam gel za tuširanje, s ovim sam radila peeling svako večer i mogu vam reći da mi je koža bila prelepa dok sam to koristila. Zatim Ebelinova famozna četkica za lice koja je bila ekstra popularna jedno vreme na Instagramu, koju su svi živi preporučivali, koja je sad jako prljava. Meni je lepo čistila lice, super mi je bila sa tim da stavim na nju cleanser i da onako lepo istrljam lice. Trajala mi je predugo, tako da sam morala da je bacim, ali ništa joj nije bukvalno i dalje. S tim da kao već mi je bilo previše dugo da koristim tu četkicu, tako da ako je opet nađem uzet ću je. Eto, za sve one koji vole da koriste te neke još dodatne četke za čišćenje lica, malo dubinsko, sve preporuke. Zatim VZK krema za pete, savršenstvo, jako lepo hidrira, s tim da je duže malo treba da se upije, ali u principu odlična. Zatim dobila sam, kada sam kupovala neke Hada Laba proizvode, dobila sam njihovu intenzivnu hidratantnu kremu, gel. To toliko hidrira, to je tako dobro da ja moram da kupim full size, zato što sam bukvalno imala osjećaj da mi se koža od jednog ovog nanošenja toliko preporodila, tako nekako bila divna, meka, ma prelepa, što mi se davno nije desilo ni sa jednom kremom. Zatim Cafe Mimi gel za tuširanje, jako lepo miriši, preslatko pakovanje, tako da sad miris je nešto pretrano, opet ne zadržava na koži, ali ako volite te neke prirodnu kozmetiku i sve preporuke, pritom je jako slikabilno pakovanje. Zatim, ovo je Mixin šampon, koristila sam ga za bebu, traje 100 godina, počela sam ja da ga koristim kao gel za tuširanje i za pranje kose i mogu vam reći da sam primetila, kao prvo pranje, mogu vam reći da sam primetila da mi se dosta smanjuje perut, jako lepo uspe da mi opere kosu, a da ni ono ali mi treba više pumpica pošto mi je kosa dosta, ima je dosta, tako da mi je potrebno više proizvoda, ali stvarno odlično opere kosu. I još nešto što sam koristila za bebu jesu ove Violeta maramice vlažne, koje su 99% na bazi vode. Sve preporuke za njih, nemaju neki miris specijalan, jako lepo brišu, nije bilo nekih alergijskih reakcija, ničega. Uglavnom najčešće kada uspijem da ih nađem kupim više pakovanja. Ovde kod mene u blizini nema nigde, tako da kada odemo do grada uvijek njih kupim. I dragi moji, to bi bilo sve za današnji video. Nadam se da vam se dopao. Lajkujte, komentarišite, pošaljite nekome da pogleda i kako to već ide sve znate. Pretplatite se na moj YouTube kanal. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro na ovom videu. Ćao!